U jednom naizgled mirnom delu Beograda građani nemaju mira ni danju ni noću. Šta se to događa u Lipovici? Otkriva nam Danijela Kerekeš, koja je na licu mesta. Danijela, dobro jutro. Dobro jutro, kolega, vama, naravno, i svim gledocima jutarnjeg programa na Tanjug televiziji. Evo nas u prelepoj Sremčici, delu Beograda, gde bi negde, pa možda čak i po pravilu, trebalo milina živeti. Međutim, ako imate kuću na ćošku, pa decenijama unazad možemo reći ne možete da uživate. Naročito ako u toj kući žive stari ljudi koji baš i nemaju mnogo ni snage, ni volje, a ni živaca da se bore sa problemima koji su ih snašli. Evo i za mene prvog. Gosti obližnje kafane svoje automobile parkiraju upravo uz ogradu. Deka je svojevremeno ovde stavljao neke kočiće da bi zabranio ili nekako onemogućio one koji parkiraju automobile da prilaze blizu ogradi, ali su ti kočići izvađeni. I onda često se dešava da ovi stari ljudi moraju da popravljaju svoje ograde, jer gosti kafane oštećuju tu ogradu. Nagib ovog parkinga je napravljen prema njihovom dvorištu, tako da kada padne velika kiša, u dvorište ovih starijih ljudi sliva se svo smeće iz ove ulice. I to je tek deo problema. Ja sam ovde provela nekih 20 minuta i već sam blago počela da se nerviram, jer se ovde neprekidno čuju autobusi. Ljudi koji ovde žive kažu da od 3 sata ujutru već počinju da se polako razbuđuju, jer autobusi ovuda neprekidno se obraćaju. Moji sagovornici su ljudi koji dolaze u Srbiju s vremena na vreme da posete ovde majku i oca. Pa kako vi izdržavate kada dođete ovde i kada autobus ujutru krene pa skoro pa ispred kuće da prima i ispušta putnike i da neprekidno radi? Možete da pogledate, kuća je upravo zabarkadirana kompletna, rolet nama i svim, jer autobus staje tu, počinje od 3 sata ujutro i onda to traje do koliko, do 11 uveče. Cijeli dan, tako da nemate šanse da se odmorite ili da uživate u ovom prelijepom ambijentu, ali... Ovde ja što sam prošla nekoliko kuća, na svima su spuštene roletne, jel to onda, možemo reći da nemate samo vi problem, ali jeste samo vi pristali da o tome govorite, jer se ljudi ovde boje. Tako je, boje se komšije, boje se meštani ovog mesta da prijave problem gradskim vlastima, ali mi smo bili među prvim koji su bili hrabri da to urade. Inače, život je postao besmisleno nenormalan, ne može više da se izdrži od buke, od laveži pasa noćnih, od pucnjave iz kafane kad god je neko slavlje, pucnjave iz oružja. Dobro, to ne bi u tradiciji, nemojte. Da, tako je, ali ne znam da li je baš po zakonu. Tako da od 85. godine naša kuća i mesto življenja nema mira, zaista. I kako su godine sve više prolazile, postajalo je sve gore i nesnošljivije. A jeste se nekome žalili za sve ove godine? Pokušali ste na različite načine da rešite problem? Pa konkretno ja lično nisam, ali vlasnik kuće, njen otac i majka su nekoliko puta probali iz opštinske vlasti da razgovaraju sa vlasnikom kafane i sa ovim ljudima ovdje. Milije je radio u gradskom saobraćaju 37 godina i Milena isto tako maca, jel? Da. Tako da nisu naišli na volju da se to riješi, jednostavno dobijali su odgovore u smislu, eto pa tako mora. Nama je jasno da autobus staje, ajde, ulica je tu. Ispred kuće vam je praktično stajalište. Ali dobro, ajde, nije to problem toliko što staje autobus, nego zato što je okretnica tu. Okretnica ima mjesta da se napravi dolje, niže niz ulicu je Lipovačka šuba, je tamo i Ibarska magistrala, znači odavde do tamo ima možda koliko, pola kilometra ima mjesta da se napravi okretnica, međutim, iz, ne znam ja, koji meni nepoznatih razloga, to nije učinjeno, nego evo ovako, po cijeli dan, evo možete vidjeti autobus iza mene i to tako traje. Ali vi više sedite unutra ili napolje? Pa leti sedim uvek napolje, pošto je jako lepo vreme, ali neznosno je da se sedi napolju zbog upravo autobusa koji ne gase motore dano-noćno. Pa evo, vi ste popili kafu sad sa nama tu dok smo se dogovarali, pa vidite i sami kako. Evo, rekli ste, već sam tu 10 minuta i već mi nije prijatno.
Pa da, istina, naročito u ovom delu grada gde zaista želim da se opustim. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru, hvala što ste poranili da biste ispričali problem koji ovde postoji, a mi ćemo nastaviti sa istraživanjem čitave ove priče. Dobili smo informaciju iz gradskog saobraćajnog u Beogradu i nadležnog sekretarijata u gradu, gde su nam rekli da vozači nemaju obavezu da ugase motore i da oni u autobusima i da oni mogu da rade. Gužva koja se ovde pravi je možda zbog toga što su polasci prosto jedan za drugim, pa ovde bude nekad i više od 5-6 autobusa. Sve drugo što muči ove ljude mogu da reše nadležni u gradskim sekretarijatima. Molbe i zahteve za različite informacije smo uputili, pa ćemo pratiti kako se ovde situacija odvija. Studio. Hvala ti, Danijela, hvala.